Kamera ide. Kamera ide. Aktion. Evo nam jednog novog igrača, a starog na srpskom tržištu. Nama dobro poznati SsangYong sada imamo na tržištu pod imenom KGM. Mi smo upravo seli u najnoviji model koji se zove Aktion i evo razmišljamo gde bi mogli, obzirom da je ovo jedan srednji SUV, gde se tebi ide? Ja bi malo da se provozam autoputevima, malo lokalnim putevima, da se popnemo na planinu, da siđemo s planine i da nešto još slasno. Znala Kad već idemo da to ne bude za džabe. Koliko imaš? Je li pun rezervoar? Jeste. Jeste, celih 50 litara imamo benzina. Dobro. Kakav ti je motor? Benzinac, turbo, 1,5 litarski, 163 konjske snage, 280 Nm obrtnog momenta. Znam gde ćemo. Imam pravo mesto za nas. Vodim te da probamo friške novopazarske mantije. Kod našeg druga Jasmina. Kod našeg druga Jaska, ali vodi nas put preko Kopaonika. Obići ćemo rodnu kuću Milanke Savić. Povezat ćemo najizgledne spojive elemente u jednu zanimljivu priču i dati vam predlog gde možete da odete na izlet. A pre nego što stavimo sve pod sače da se malo pozabavimo ovim automobilom. Dugačak je 4,74 metra, dakle ozbiljan SUV u kupe verziji. Za mene je jedan od najlepših SUV modela danas. Zaista je dizajn vrlo smeo. Ja bih rekla da su se baš potrudili da naprave u tom D segmentu sportskih SUV-a. Šta je meni zanimljivo? Priče kao i uvek. Ako pogledamo prednju masku sa korejskim trigramima koji označavaju simbole sa njihove zastave u kojima se nalazi vazduh, voda, zemlja i vatra. Da sam ga gledao ceo život, ja ne bi to video. Jeste. I njima su to vrlo važni simboli, a potiču iz Kine. Ono što ja vidim, ovako na prvi pogled, to je da veoma liči na Range Rover, pogotovo od nazad. Ova konfiguracija svetlosnih grupa i opšte ceo pristup dizajnu, da čovjek malo bolje pogleda linije karoserije, vidjet će tu ima i jako mnogo razigranih detalja, kako je lomljen bok automobila, kako su lomljena vrata, kako je zapravo ceo automobil napravljen da bude lep, ili je inače krupan, velik automobil, ali isto tako da bude i aerodinamičan, što je jedan od uslova za udobnu vožnju, jer njegova je namera pre svega da bude udoban. Ono što odskače od svega do sada viđenog, to su ove aplikacije na haubi, Lidija. Pitala si, niko ne može to da objasni. Mene podsjeća na bitve za koje se vezuju odbojnici za čamac. Da, moguće da imaju ulogu, ajde kažem onako, nekog rezača vazduha koji odbija strujenje vazduha prema retrovizorima, da se to malo smanji. Zaista, automobil je vrlo tih, čak i kad se brzo vozi na autoputu. Sad, s druge strane, ono ko kako vidi ovaj automobil, može se napraviti njegov psihološki test. Kažu ovi malo, ovi Jovo, Neđo i ekipa, oni kažu, a to ti kaže kad ubiješ, kad udariš srnu na putu, da je baciš preko haube, vežeš i da nosiš kući. Ja to malo vidim drugačije, to je da vežemo odbojnike za tu bitvu, kako Lidija kaže, kad date ženi auto, ne još vežete odbojnike i pustiš je. Mora svaki test da bude začinjen mizoginijom u ovom našem vremenu. Mizoginija, to je nova reč za nas. Vrati se na Jova i Neđa. Jovo i Neđo bi tu vezali Vuka ili Srnu ili već šta, ono što kaže pokupe, pa možda i nekog ovog, kako bi rekli, blokadera. Odlično je. Ova 3D hauba je odlična. Samo im davaj ideje. Đaci, šalu na stranu, mada nije šala, u ovih 4,74 metra zaista je smešteno puno toga. Interijer je fantastično, luksuzno napravljen i dobro je koncipiran, udobno sedim. Mogla bi sedišta biti malo mekša, malo šira, odnosno, ne toliko šira koliko malo duži sedelni deo da je, za duga putovanja, to bi mi prijalo. Međutim, ovako sa vozačke pozicije zaista dobro sedim. Ispred mene, evo sad još jedna stvar koja je malo onako možda pozemljena,
upravljač koji jako liči na novu generaciju upravljača u Renaultu, Renault Rafalu i Renault Australu. Vrlo sličan, samo što je nešto veći od njega, a to svakako nije mana. Ono što je mana tog volana je što je prekrcan raznim prekidačima, tasterima, elementima za kontrolu radarskog tempomata. Ono što je evidentno kada gledamo da drugih prekidača ovde nema, sve je smešteno zapravo u dva 12,3 inčna monitora koji su malo ovako okrenuti prema vozaču, što Lidija baš nikako ne voli kao suvozačeva. Ali ono što se meni dopada i veliko bravo za Korejce, to je ova plivajuća centralna konzola. Ona je puna vrlo zgodnih pregrada za odlaganje koje kakvih letećih objekata. I još da dodam, đavo je uvek u detaljima, a zaista su se potrudili da ovaj lepi štep urade pedantno. Ovde je crveni štep na sivoj podlozi. Jesi i to primetio? Ono što sam primetio, ali stvarno, to je da je automobil odlično izolovan. Zaista je izolovan i što se tiče podvozja, i što se tiče stakala i uopšte svega onog što bi dolazilo do automobila i na neki način uz jako dobre amortizere. Vozimo se ovako kao, ti Lidija ste rekla, kao na oblaku. Da. Poseban utisak je da kada postigne krstareću brzinu, a to je negde 120-130 na autoputu, negde je toliko dobro izbalansiran i sa dobrim vešanjem, da je utisak stabilnosti kao na oblaku. Brzi ulasci u krivinu su takođe dobri, bezbedni. Upravljač je relativno precizan, koliko je to u ovoj klasi i potrebno, odnosno moguće. I ono što mi se jako sviđa, za razliku od mnoge kineske konkurencije, videli ste u Chery Tiggo 7 Pro da sam imao problem prilikom bržeg ulaska u krivinu, to su slični automobili. Zaista kod ovog KGM Actiona to nije slučaj, u krivinu ulazi onako, što bi rekli, ladno i može da izdrži mnogo toga. Trenutno vozimo model sa pogonom na prednje točkove i to je jedan mali limit njegovih dinamičkih svojstava u samoj krivini, međutim, sve ostalo je zaista na visokom nivou. Hajde, kad su već kod kabine, na zadnjim sedištima zaista ima isto puno prostora. Ima puno prostora za glavu, iako pada krov, pošto je kupe linija karoserije, prostora za glavu ima dovoljno, dakle sve je napravljeno kako treba da mogu da se voze 4, ako treba i 5 osoba, i imamo prtljažnik od bogami 668 litara. Imam dve primetbe. Rezervoar od 50 litara bi mogao da bude malo veći i nedostaje mi blagi hibrid ovom motoru. Ovih 163 konjske snage su na limitu potrebnih da bi se moglo dobro ubrzavati, naročito na onim među brzinama kada se pretiče, ali stvarno vadi 280 Nm obrtnog momenta koji uz dobar šestostepeni japanski Aisin automatski menjač dovodi KGM Action u situaciju da je bezbedan i stabilan prilikom preticanja, međutim, nedostaje upravo taj obrtni moment jednog električnog dodatnog motora koji bi napravio da pogon ovog automobila bude zaista savršen. Posle gotovo 1000 km, da nešto kažemo i o potrošnji, prosečna potrošnja u ovom našem trećinskom miksu 9,1 litra na 100 pređenih kilometara, što je dobrih 10 do 15% manje od ove već pomenute kineske konkurencije. Predlažem da ipak sada svratimo na pumpu da to proverimo u praksi. Misliš ono od čepa do čepa, jel da? Da, i od šanka do šanka, od kafe do kafe. Želim da damo nešto Riđi, ali i Zelenku. Ko je Riđa, a ko je Zelenko? Procenite sami. Jedan somun Cubano za Zelenka, a ima i bagel sa ćuretinom. Ledena kafa. Ukusan Pantelija. Čekaj, pa to je moja kafa. Sad više nije. Inače, ovo što čujete, to su razni zvuci upozorenja koje KGM Action proizvodi i pušta. Neke možete da uništite, neke ne. Što god radili, oni se čuju u vozili po ograničenjima ili ne. Uvek se nešto javlja da se buni protiv vaše vožnje, naročito kad Lidija vozi. Ćuti. Na 10 kilometara ispred Jošaničke banje
nalazi se rodna kuća srpske heroine Milunke Savić. Do njene rodne kuće sada vodi moderna saobraćajnica koja je potpuno obnovljena. U Milunki Savić su ispričane mnoge priče, među njima su najznačajnije one da je ratovala u Balkanskim ratovima, u Prvom svetskom ratu, da je najviše odlikovana žena u istoriji svih ratovanja. Između ostalog, odlikovana je i sa 2 ordena Francuske legije časti. A kao mali kuriozitet ostaće zabeleženo da je ona sama zarobila 23 bugarska vojnika. Videli smo kuću Milunke Savić. Ja sam moje obećanje ispunio. Lidija, kad ćete mantije? Pa sutra, kako? Kako misliš kad će? Opet me je prevarila. Neće to tako ići, ipak se mi nalazimo u srcu Srbije. Sigurno ima pastrnke, vešalica, sve. Ajde, dobro. Proveravamo. Kompletan jelovnik. Svinjski vrat sa kajmakom. Pita sa borovnicama. Ajde, pitu ćemo ovako rešiti. Evo ovako. I račun za kompletan ručak, 3340 dinara. Pa, bar jedno 50% jeftinije nego u našim predstavnicama. Prilazak Kopaoniku od strane Jošaničke banje je onaj, kako kažu pitomiji, uspon i krivine. Upravo doživljavamo kao pravi test za naš KGM Aktion, koji se ovde tek pokazao u smislu dobre upravljivosti, udobnosti, pa i solidnih performansi na svim ovim usponima. Konačno je svanuo dan. Ja bih ga nazvao mantija dana. Napuštamo Kopaonik. Kako je Lara zvala Kopaonik kad je bila mala? Ponik. Ja meni sad vid nekako na vrh jezika naziv Ćaciponik. Katastrofa urbanistička. Jedna slika propadanja zapravo našeg, uprkos skupim objektima. Zahvaljujući odstojanju od tla koje je 20,6 cm, Aktion je sasvim korektan automobil za off-road vožnju. Čak i na lošem putu ovo je vrlo udoban automobil. Lidija, kako ti vidiš instrument tablu? Jesu to 12,3 inča monitori koji su lepo uklopljeni, lepo izgledaju? Meni je tabla pregledna, mogla bi da bude malo jači kontrast. Ja sam juče cijel dan kukao zapravo da imam veliku refleksiju na instrument tabli, da je dobro ne vidim. A sad kada sam seo ovde na suvozačko sedište, shvatio sam i zašto je to, ima zaštitnu foliju. Bujrum u Novi Pazar, pa ko mi je to došao? Jasko, dobri! Gde smo te mi sad to našli? Gde si nas to doveo, U srce Jasko? čarši, u srce pazara. Jel sofra ovo? Sofra, sve kako treba u pazaru se dočekaš, tako se dočekaš. A reci mi, jel imamo mi svežih mantija? I mantije, i kafica, i baklavica. Čekaj, ja sam Piru namamila na mantije, nemoj da tu omaremo. A Pira mi je ni bolja reklama. Vala KPM pa živiti. Evo, to se organizuje, vidiš? Silvi... Jaško, sada gotovi da krenemo malo. Nikad brže snimao emisiju nisi. Nikad brže. Ali nikad sporije neću otići kući. Čekaj, ovde fali jedan. Fali pas. Ne, nije to, ja ne znam. Jasko donao. Ne znam. Da li nam je ovo kafa na žaru? Kafa na žaru, prava domaća. Jao, pa ja sam samo... Pazi, letela sam na ovom mirisu. Mi smo za vas, dragi musafire, sve spremili kako treba. Musafir ili gost je u Novom Pazaru nešto što ima izuzetan status. U stvari, u Novom Pazaru postoji kult musafira. To je više od riječi gost. Musafir je neko ko je izuzetno cijenjen u Novom Pazaru. U svakoj kući u Novom Pazaru, ko dođe, ko bude musafir, domaćin se trudi da taj gost se osjeća kao u svojoj kući, da mu pruži svoje srce, da mu pruži svoju dušu, a novopazarska duša je ogromna. Nema geografskih merila kojima se može izmeriti duša Novopazarca. KGM Aktion je pružio više od ono što sam očekivao. Sve o svemu možemo reći jedan
solidan, čvrst, veliki SUV koji stiže i sa prilično konkurentnom cenom. Startuje sa 39.000 eura. Ovaj testiran je oko 42.000. Ukoliko želite sa pogonom na sva 4 točka treba da doplatite još 2.100 eura. Za nekih 42 do 44, 45.000 eura imamo jedan sasvim, ali sasvim premium SUV. Vidimo se. Doviđenja.